David Dragojević bio je potpuno očajan i potrešen posle sinoćnjeg raskida sa Anom Korać, a njegov drug Lazar Jeremić nije uspevao da ga uteši. Posle duge šetnje David je ušao u Belu kuću da bi legao da spava. Međutim, u garderoberu je sreo Marijanu Zonjić, koja je želela da ga uteši i da mu da po neki savet. Oni su se zavukli u garderober i razgovarali, pokušavajući da se sakriju od kamera. Nemam snage više. Znaš kako mi nije dobro, baš se trudim oko nje. Ne znam šta radim pogrešno, ne vredi, kao da ću da se raspadnem. Tako se osjećam, priča je David. Nemaš vetar u leđa od nje, vidi se sve. Džabe vileniše sa stolom. Pogriješio si, sada nema nazad. Nju sada mnogi tovare, skontao si i sam. Treba da se držite zajedno. Ja tebe stvarno mnogo gotivim. Jesi sad sjebao stvar, ali